Pa dobro, možda nisam uspio da skupim novac da kupim Diablo 4 igricu, ali zašto ne bi igrao neku Diablo like igricu? Ćao drugari, to ne ponovo sa vama, nova video igrica. A ne znam, u poslednje vreme toliko mi se igra neka RPG igrica, izvinite, action RPG igrica, tako da stvarno nisam znao šta da igram. Igrao bih Diablo 2, igrao bih Diablo 3, ali svi igraju Diablo 4! Hoću ja, brata, mnogo mi dam 70 evra za jednu igricu, čoveče. Ne znam ni kakva je budućnost, a tek je lančao, ne znate sami koliko je loše kupiti igricu na samome lančao, ne znate ništa baš mnogo u njoj, mada ono svi je hvala, brate, dobro je plaćeno. Tako da sam odlučio da instaliram jednu igricu koja se zove Darksiders Genesis. Ljudi, ovu igricu imam u library-u na PlayStation, Xbox-u, sada i na PC-u. I mogu da vam kažem jednu stvar, znači igra mi je već nekoliko sati, igrica je bruka dobra. Znači, stvarno evo, po ovim elementima koje sad možete da vidite, ja ću izbaciti nešto malo gameplaya dok budem snimao ovaj klip, znači imate mountove, imate akcije, imate dungeon, imate hack and slash elemente, znači bukvalno igrica puca koliko je dobra. I jedna od vrlo interesantnih stvari, sigurno da dajem damage, čovječe, ovo su neki vulkanovi, jeste da možete da igrate sa drugarima i bukvalno možete da igrate u split screen, ja to pojma nisam imao. Tako da ukoliko imate konzolu, inače ovo je dostupno na svim platformama, igrica, znači bilo koje PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox, One S, Digital, znači bukvalno svi mogući, znači lagano možete da igrate na split screenu, stvarno brutal od igrice. Dok recimo Diablo, gdje ćeš be, dok recimo Diablo kad igrate, pa ste jedan ultimativni deo, pa kao mogu kao konzolu da ga nabodem i samo ga i cepam ovako, bacim ga. A na Diablo recimo isto možete da igrate, ali ne igrate recimo na split screenu, već igrate, aha, ovo možemo da, opa, to hvatimo ovako lagano, da spustimo ovdje, vjerovatno ima neki screen pobjedu i šta je već. A dok na Diablo možete samo da igrate kao po zonu u jednom, na jednom screenu. Mogu da spustim ja sad ovdje ovako, trebao bi da može. Inače, cijela priča me odvela negde do Lucifera, brate, znači Lucifer je napravio neke probleme, i sad mi kao hoćemo da ga sprečimo, tebrice, moramo malo da menjamo karaktera. Inače imate i gunove, uš. Još uvijek nisam ovladao dobro kontrolama, ali okej, na joysticku igram. Možete i na tastaturi i mišu, ali preporučio bih ovo na joysticku. Nekako, bar je meni veće uživanje, brate. Opa, mini boss. Jebote! Da, mogu da vas bacim sa platforme, ali to ne znači da ćete da poginete, tako da ne vidite ništa. Inače, da, imate ove zelene kao delove gdje možete da punite health jedni drugima. Mislim, većeš, brate, treš da punite health sebi i svom partneru, da mogu njega da nabode. Miže da se sklonim, dobar je, dečko, da dobijem bre malo ove... Još uvijek nisam navikao, brate, na kontrole. A, fuck! Ajde, mogu sad da ga cepnu. Još malo, još mi jebote, ne mogu da mu kine health proveč. Daj da zamenim ovog, brate, ovaj udara kao Sivonja. Ajde sad kada ga nabodem, brate. Ajde sad ovo. Finish. Imaju, brate, te neke efekte na kraju kad udara kao poslednji udarac. Bukvano kao Mortal Kombat, ono. Rišem. Tako da ovo vam je cheap varijanta Diablo ako želite da igrate, nemate novca kao ja da ga kupite. Jo, brate, možda mi neko donira, brate, ko zna. Čekaj, treba da uzmem ovo. I onda treba da aktiviram s ovim. I onda će kao da ga... A ne, opa, tamo od sebe sam udario. Znaš što bacim, brate, na ovo? Nije na ovo, možda bacim, jeste, na to. Pazi horu. A provavio sam, brate, da su neki glasovi, da je bukvalno, kao da su ih ovi iz Warcrafta dali, čoveče. Ne znam, jako čudno, možda bi mogu malo da progoogle da vidimo o čemu se zapravo radi. Igrica, da ovo je sad neki vjerovatno cinematic. Zanimljivo što je urađeno kao strip. Nekako mene bar to inspiriše da igram. I dobra stvar je što igrica uopšte nije duga, znači lagano možete da je igrate, ne znam, da biste je prešli onako kroz taj neki story mod, treba vam nekde oko 15 sati. Evo ja sad ovdje treba da preletim kao, da, vjerovatno, da. I lele sin, ovo je platforma vjerovatno za nekog bossa.
E sad, ja što imam ovako mali hit, to nema veze. A... 15 sati, ako hoćete kao da je kompletujete, opa, ja sam razvekno, da je kompletujete kompletno, a onda će vam trebati nekih 30 sati, to je, op, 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 ne, fuck! Onda će vam trebati nekih 30 sati, što opet nije mnogo. To. Znači vidim da treba nešto ovdje da se, evo ga opet neki zmaj, da ćeš se ne vredi, defeat all, 5, bla, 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 aha. Ima dosta skrivenih ovdje, da kažem, elemenata, ili da kažem tih nekih šematskih nivoa koje trebate da prođete da biste da biste otključali neke nove ability, da biste dobili currency i ostale stvari. Mislim, generalno što mogu ispričati, brate Zilic koji igra može malo duže od 2 sata. Evo ga opet neki mali mini boss. Da, sad sam trenutno u podzemlju, mada mislim da se cijela priča odvija u podzemlju, nisam ništa ni ja siguran. Ali svakako će da mi sredi malo, ulje, bote, ne dumreš. Pak će malo da mi sredi vreme dok ne kupim Diablo 4, brate, mnogo sam se naložio na Diablo, znači trenutno sam, ne znam, trenutno kada igram, prvo sam da igram opet malo World of Warcraft, ali jednostavno, ne znam, jednostavno treba ti, brate, ne znam, više i ta pauza, više, eto ne mogu ni da zovem pauzom, više se to ne da snimam na nekoj pauzi. Sada mi to sad nekako dolazi u neku rutinu. Čekaj da vidim, treba možda da otključam ovo. Uuu, te bra, evo su malo mi bossevi, evo brate, čime da ih bijem. Fuck! Po ništa, bra, jebote, kako mi izu, ništa uzimam punke, lele, brate, uuu. Uuu, te bra. Ubi mi, brate, ovo uvijek. Pa da je dobro, brate, dobro, inače, a može da se respawnuje. Čekaj. Aj. Treba da budeš onako spreman da znaš koliko ti je neprijatelj zapravo jak. Ti sušu ti. Evo ga, gotovi. To si ne. Kako sam ga zapola. Udaj brz da se napunim. Dobro je. I pazi ovo B. Sine, samo ga isečeš brate na pola jebote. Mada možda su mogli da uradi onako malo da ima više krvi ono u fazonu. Aaaa, ovdje treba da aktiviram neku platformu. Ovo delo zanimljivo. A, znači ja trebam da aktiviram 3 platforme i onda ti izađe final boss. Pa to je ekstra brate, milina. Čekaj, ovdje mogu s ovom rukom da se vratim negdje. Aaaa, dobro. Boss fight! I think we found a target. Fuck! Lele, sine, a ja pa da, fuck, ja nemam health uopšte, da, po toj laganici. Ne, ovo je, brate, dobar je, mnogo dobar. Uf. Da pijem, brate, ove da se napuni malo health, čovječ. Veš živre u... Ne. Oaaa! Za malo. Opa, pazi što imam laser, sine. Ne, opa. Te bra, da bude deznut to. Dobro je. Dajde malo da se krećemo malo sa strane, da skupim. Evo ga jedan my heal. Eno su i ovamo. Ovi će samo brate stvaraju, evo ga jedan veliki.
Jebote! Če se me ubije, jeba. Ubio. Gledaj, moram što pre, sad se pojave ovaj drugi heroj. Što me ovaj heroj bije na Krausera, tak! Ali jak se udara. Reću pa kad me gružu platforme, nije ono kao, znaš, nije kao kraj, ali uvijek bi tebe ja mogu da batim s platforme, nije u tikeu. Gdje se sada poginem? Aha, ovo su kao ono prečurkice za health. Pa ovaj pot. Ajde. Gdje mamu vam vatku. Neko za health! Ajde, brzo, bratke, ovi momovi više ne mogu ih ubiti iz prve, čovječ. Ne, aj, te, bra. Ćemo da ga cepamo, ja se nadam. Ajde. Ajde. Gotovo. To, sine! Boga mi! Bilo malo napeto. U principu, bossevi nisu mnogo teški. Ali, brate... Trebamo se obratiti pažnju. Slag demon dashing, 5% štene se ovdje bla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 bl
10. Inače, generalno imate dva heroja, mislim, ne znam da možda imate više. Bar trenutno ne. Ali mislim da u nekom kasnijem gameu trebate da dobijete možda još jednog, nisam googao, ali ono. Vidjet ćemo. U suštini, drugari, to je bilo sve za ovaj video klip i za ovu epizodu, nadam se da se svidela igrica. Znate šta, neki put kad igrate Warcraft, u Warcraftu možete raditi samo par stvari koje okrećete non stop, što nešto baš i ne može da bude mnogo zanimljivo, s obzirom kad to stavite na višegodišnje igranje, brate, treba malo da se igraju drugi igrice. Tako da, drugari, ja vas pozdravljam, a mi se vidimo u sljedećem video klipu. Outlander kaže, au wiedersehen.